Na današnji dan, pre 32 godine, Crvena zvezda i mi sa njom slavili smo titulu Lige šampiona. Crvena zvezda je 29. maja 1991. godine u Bariju u finalu Lige šampiona pobedila Olimpik iz Marseja i donela pehar u Beograd. E, danas je taj pehar ovde, kod nas, da. I mnogo vam hvala što ste nam ga doneli. Dakle, ja bih volila da pričamo i o ovoj fudbalskoj sezoni, o učešću Zvezde u Ligi šampiona, o predstojećem karavanu koji je ukrao pehar ili u svemu što će se večeras dešavati na Trgu Republike. Moja gošća Jelena Trišić i Dragiša Binić, barijevska legenda Crvene zvezde, moji gosti. Znate šta, ja se malo toga sećam iz detinstva, ali tog dana se sećam i nije važno da li ste devojčica, dečak, da li imate 3, 5, 55, 105 godina, to je bio doživljaj nekako za sve. I prvi put mi se čini da posle toliko godina pričamo o jakoj zvezdi, o odlučnoj zvezdi, o zvezdi koja može van granica ove države da pokaže nešto. Je li to vaš utisak ili je... Vidite, Zvezda je pokazala da je dominantna i da je ovo naše prvenstvo osvojila, vidite sami koliko boda razlike, oborila je razne rekorde. Liga šampiona je ipak jedno najelitnije takmičenje, velika je tu možda razlika u onom pratećem dijelu finansijskom, ogromna, ne velika. Ipak smo mi nacija od 1-5-6 miliona, ali ćemo dati sve od sebe, ima talenta. Jel verujete? Pa uvek može, zašto da ne? Ni tada niko nije verovao. Jel 1991. bilo čudo? Pa bilo je čudo, ni tada nisu nešto posebno davali do značaja, ali su navijači i narod verovao. Kad ti iza sebe imaš jednu masu koja te bodri, koja ti čuva leđa i stalno je uz tebe, znači i ti daš na terenu, dosta više. Tako da tih 20-30% koje ti pomognu publika i navijači, ako daš maksimum uz tu pomoć, dođe do rezultata. Ko je ukrao pehar? Pehar niko nije ukrao. To je inače čuveni pehar koji ste doneli u naš studio, kojem kruže razne priče. Dakle, snimili ste i spot i to je taj karavan koji ste napravili. Kako je to zamišljeno? Pa ljudi iz marketinga su to zamislili tako, jer ima jedna anegdota oko tog pehara. Ja sam sa pred svaku utakmicu sa Čađajem uvijek me je pitao šta mislim za rezultat. I igrom slučaja sam pogodio sve do finala. Pred finale on mi isto zove i pita me, ja kažem, reći vam, ali ako pogodim i ovo, 7 dana da mogu pehar da nosim s drugarima van zvezde. Kaže, nema problema, nosi ga koliko hoćeš. I tako da sam ja rekao, dobit ćemo na penali, desilo se i bez reči, onda je pehar imao svoj karavan po Srbiji 7 dana i to je to. Pa za ne... Povodom toga smo napravili sad i ovaj spot. Dobro. I u stvari, koliko... Znate šta, neko će reći, pa dobro, pehar nije... Niste vi jedini vlasnici, je li tako? Svako ima svoj pehar svake godine. Ali ovo je nekako pehar koji svi znamo, svi ga poznajemo, ne postoji. Uopšte nije važno da ste zvezdaš ili partizanovac. To je taj čuveni... Pa to je vrh u fudbalu, taj uspeh, to je to. Nema ništa dalje od toga. Ali čega se prvo setite kad evocirate današnji dan? Kako je taj današnji dan pre 32 godine počeo za vas? Pa počeo je taj dan, smo igrali utakmicu, bili smo već 7 dana smešteni tamo u karantinu, normalno malo napeta situacija. Ustajete ujutru, sve normalno? Sve normalno, treninzi, radi se i dolazi utakmica. Možda tu utakmicu ne igramo ono što Zvezda igra, malo smo se zatvorili, imali smo i sreće, ali pokazali smo da možemo da igramo i drugačije, ne samo da napadački, jer mi smo bili tim koji igramo za goviše. Tu smo malo igrali defanzivno, na penale, kad smo već došli do penala, onda smo znali da smo mi u takmičenju imali prethodnih godina nema za nerešene utakmice, izvodili smo penali, znali smo da ćemo mi to svi pogoditi, a tada, pa možda još nekoliko dana posle osvajanja, nismo ni svesni bili, bar ja, šta smo napravili. Tek sad, posle toliko godina, satisfakcija ti je kad priđe čovjek i kaže, ulepšao si mi mladost. Tek sad vidiš šta smo mi napravili. Tog momenta i možda u prvom momentu nismo bili ni svesni šta smo napravili.
Ma kako niste? Stvarno niste? Ja vam govorim s moje tačke gledešta, da. Da proslavi. I onog momenta kad smo se možda vratili u Beograd, kad je onaj špalir ljudi bio po autoputu, zatvoren autoput, podsjetili to onda na, kao neka Tito kad je išao, pa cveće, pa stadion puna Marakana, kao da se igra utakmica, pale se svetla, izlazimo na Marakanu, kao da treba da igramo opet utakmicu. I tad tek vidiš šta si napravio. Jeste, pa ne, znate šta, vi ste takvu radost doneli. U onim momentima tih godina prez raspad, to je bilo tako reći jedina svetla strana naše države. Apsolutno, jeste. I stvarno, svake godine mi se trudimo da pričamo o tome i mnogo je onih koji se sećaju tog dana, ono, u minut, vaši kolega koji su nam i pričali. Dakle, biraju se oni koji će da izvode 11 terce. Jeste znali da ćete biti među njima? Pa bilo je nas 7-8 koji smo uopšte izvodili penale. I tad ko se najbolje osjeća normalno da treba da prihvati. Ako vidiš da nešto te ne ide ili neće te normalno, da neće da prihvatiš. A taj uspeh ima samo još jednu bitnu stvar. To su igrači iz jedne države. Ja mislim da se nikad neće ponoviti. Zamislite sad Barcelonu, Reala ili Manchester, bilo kog, da igraju igrači iz te države. Ovdje njima povučate strance, to više nije taj tim. To je dodatna neka težina koja je napravljena. Tako je, da. Vidite, to uopšte ne razmišljamo tako. To je mnogo važan podatak. Jedan mnogo bitan. Osvojili smo mi i mislim da je Steaua isto imala pretko. I to su jedina dva kluba sa istoka. Ali vidite, sad se i pokazuje, ipak smo mi jedan Balkan i opšte Srbije i ovaj futbol koji se igra ovde, ostali smo jedina bela rasa koja još nešto predstavlja futbol. Ima malo Španaca, sve ovo drugo već dolazi sa strane zbog brzine, zbog fizičke spremnosti. Tako da mi se još borimo, imamo talente i ja mislim da nije ovo ne osvojio, da mogu neke buduće generacije, treba verovati u to, dati sve od sebe i mislim da uvek rezultat može da doći. I šta je to što večeras spremate kao, neko kaže, iznenađenje, velike iznenađenje večeras? Mislim, prvo, ona slika od juče je stvarno fenomenalna. Veliki uspeh je Zvezda napravila. Dakle, to je šesta uzastopna, je li tako? Šesta uzastopna titula, treća dupla kruna u nizu. Tako da svako ko je sinoć bio na stadionu Rajko Mitić, verujem da je bio oduševljen proslavom. Tako da mi slavlje nastavljamo i danas, 29. maja, kada obeležavamo Barijima, da se mi trudimo da uvek pričamo o Bariju, nije to samo tog 29. A ove godine vam se baš potrefilo. Jeste, ove godine nam se stvarno sve nekako poklopilo i da idemo direktno u Ligu šampiona, bez kvalifikacija, tako da je nekako, što kaže Binić, nije nemoguće osvojiti ponovo ovaj pehar. Šta u naredna 2,5 meseca? Kakav je plan i program? Nastavljamo. I prvo, ajde da krenemo od večeras, pa onda... Već danas krećemo sa karavanom, već tradicionalno Crvena zvezda organizuje letnji karavan, kreće danas, pravit ćemo u Beogradu na Trgu Republike od 18 do 21 čas. Tu će biti igrači iz te čuvene generacije iz Barija. I pehar. Pehar, naravno, tako da svi zaljubljenici u crveno-bele boje i svi koji žele da učestvuju u tom slavlju, neka nam se pridruže na trgu, moći će da se fotografišu sa peharom Lige šampiona, a naravno ponećemo i pehare osvojene u prvenstvu i u kupu. A imate ih dosta. Pa imamo. Ma šta će? Imamo. Dobro. A šta, kakve su želje kluba? Dakle, kada se pita jel može, pa niko ne zna ni da da odgovor na to pitanje, jel može, ne znam, Zvezda do titule. Mi uvek sanjamo velike snove. Pa mi smo dokazali da može. Treći put za redom dupla kruna, tako da ništa nije nemoguće. Da, i danas u medijima, evo na svim mojim sportskim stranama, je ta slika novog trenera koji danas ima i konferencija, mislim, koliko u jedan, je li tako? Jeste, u 13. U 13 časova na koje se predstavlja novi trener Crvene zvezde. Dakle, kakvi su planovi? Šta će Zvezda sada? Jel se pravi novi tim? Evo, razne imena se pominju. Za trenera znamo za njegov stručni štab, verovatno će ga predstaviti danas. Da, danas će predstaviti stručni štab. On, to je trener, znati sami da je napravio rezultat u europskom takmičenju.
čovjek koji hoće da pobedi, traži rezultat, uspeh, normalno da će imati i on neke želje. Opet te želje zavisi i skromnost koliko klub može da reaguje na te želje. Znate sami, svaki trener bi volio da ima najbolji igrač na svetu kod sebe. Dovedi Mesija, ja? Da, ali treba to izdržati. Ali jedno, fudbal je kolektivan sport i jedan dobar tim, jedan dobar kolektiv, tu može da se napravi rezultat. Znate šta, pa i Paris Saint-Germain je pokazao da kad imaš najveće zvezde, da pa ti vidi, nije osigurana titula. Vidite sami, oni ko znam koliko po milijardu i košta godina, yes. Pa ne može da naprave do svoje pehar. Tako da, nije. Teo bi samo još juče, vidjeli ste ako ko je gledao, da smo mi napravili još jednu pobedu. Onom publikom, ja prvi put vidim da onoliko dece, da onoliko zastava. Kao da je polufinale ili finale Lige šampiona, toliko je radosti, navijanja i prvi put sam vidio da ispod 20 godina toliko ljudi. Toliko. Oni su čak ostali i pola sata, sat dok smo pripremili da bi se uručio pehar, ostali su, igrali su, navijali su i vidi se ona radost i to je dobitak. Žene, deco, majke sa malom decom, i škole, deca, tako da tu vidi se da ima radosti, da ovom narodu malo treba dati da bude radostan. Jeste, ma stvarno su one slike juče sa stadiona i onaj vatromet i kada oni izlaze sa decom na teren, ono je sve toliko nekako emotivno i lepo i pišu novine danas, dakle 25.000 Delija ispratilo Milojevića i pozdravilo Bahara. I to je možda jedan od utisaka moj bio, ljubav prema Milojeviću. Dakle, nije bilo svađe, nije bilo drame, da li odlazi trener, da li se smenjaju, nego prosto dolazi neko nov za nove uspehe, potrebni su novi ljudi. I tako je to lepo nekako ispraćeno i kako su navijači pozdravili Milojevića i kako su mu se zahvalili na svemu što je uradio u ovoj sezoni. To je normalno u zvezi u jednom ozbiljnom organizovanom klubu da rukovodstvo vodi klub, ono zna šta hoće, navijači Zvezde znaju da ispoštuju svakog igrača i oni su uvek prema svim trenerima i u prethodnom nekom periodu uvek su dali 6 mjeseci, godinu dana da se privikne, da nisu odmah stiskali, tako da su im, da on će imati tu jednu slobodu određeni period. Znaš, navijači nikad neće tako odmah tražiti uspeh i uspeh, što je normalno za svakoga, ali imat će taj deo da može da pravi tim. A kakav je žreb? Danas je to izašlo? Ja mislim da smo u trećem šeširu. Trećem šeširu, dobro. Ne može da nam padne Dinamo i još neki klubovi koji su možda tu bliže našeg ranga, ali ćemo zato imati dosta velika imena. Ja, recimo, konkretno više bih volao da igram protiv velikih imena i velikih klubova, jer i kad ne napraviš rezultat, imat ćeš pun stadion, navijače, daće sve o sebi i vidjet ćeš negde gde si. Najgore je kad ti dođe ekipa koja je ne toliko atraktivna, pa te pobedi. Onda ti je mnogo teže. Jeste, to je onda kreće ljutnja. Pa. Ali evo kako mi je interesantno, kako ste rekli, nemamo Dinamo. Pa dobro, nemamo taj deo još, ali dobro, znači, možda ćemo se sresti u nekom kasnije, u drugom da. Delu. Da. Evo, dakle, Crvena zvezda zvanično će biti u trećem šeširu na žrebu grupne faze Lige šampiona. Potvrdu ovoga dakle je dao i Real Sociedad koji se izborio za ulazak u elitno evropsko društvo uz činjenicu da Villarreal ne može biti četvrti u La Ligi, od čega je zavisila sudbina srpskog prvaka pred žreb 21. avgusta. Dakle, Zvezda u trećem šeširu zajedno sa Šahtjerom, Salzburgom, Milanom, Lacijom i Zagrebačkim Dinamom, ako prođe kvalifikacije, i samim tim crveno-beli neće moći da igraju protiv ovih klubova u grupi Lige šampiona. E sad se postavlja pitanje da biste razumeli ko su Zvezdini rivali. Dakle, kažu, dakle, evo trenutnog sastava šešira, pa će žreb ukrstiti Zvezdu sa po jednim klubom iz prvog, drugog i četvrtog šešira. E sad, dakle, mi možemo da igramo prvi šešir, je Manchester City, Barcelona, Napoli, Bayern, Paris Saint-Germain, Benfica, Feyenoord i čeka se Sevilla ili Roma. Onda imamo drugi šešir, Real Madrid, Manchester United, Inter, Dortmund, Atletico Madrid, Leipzig, Porto, Arsenal. I četvrti šešir, Lens, Union Berlin, Newcastle, Celtic, Real Sociedad i tri ekipe
iz kvalifikacija. Kažu, postoje mogućnost da se ipak Inter nađe u prvom šeširu ako osvoji Ligu šampiona. U tom slučaju Feyenoord bi se preselio u drugi šešir. Žreb za grupu Lige šampiona je na programu 21. avgusta. Do tada možemo samo da maštamo s kim ćemo igrati. Hvala vam mnogo, srećno danas. Čestitam vam na velikom uspehu koji ste napravili i vidimo se kad bude ponovo bilo prilike. Hvala. Hvala.